u pubu da vam ispričamo jednu istinitu priču. Poletio Sulja avionom za Ameriku, međutim, pozlijemo. Boli ga stomak tamo vamo, pio je on cijeli dan na aerodromu čekajući taj let. Kaj voli vas, kaj mogu dobiti kesu, kaj povraćam se. Donesem ona žena kesu, vraća se ona, kaže, kad pogleda, cijeli avion povraća. Kaže, šta se desilo, gospodine? Pita ona Sulju, ba jebi ga, kaj ja sam povraću i onaj, kak sam povraću, ona kesa mala, prelije, ja malo kaj ono vrati, popije, mene curi okolo, jebo milu majku, pičku.